Dobar dan, dobri ljudi. Dobrodošli na kanal Emilina Kuhinja. Jako me raduje što ste ovde sa mnom i što ste moja podrška sve ovo vreme. Hvala vam na tome. Danas ću da vam pripremam jedne medenjake. To su starinski medenjaci. I te medenjake je pravila moja baba po ocu. Ovde imam svesku sa receptima. Pretpostavljam da svako od vas ima ovako neku svesku koja godinama traje. Ja imam ovakve 4 i počela sam da pišem recepte još davne 87. godine. Pa hajde više da radimo, a manje da pričamo. Za ove medenjake nam je potrebno 5 kašika meda, 5 kašika šećera, 5 kašika zejtina, 5 kašika mleka, jedno jaje, brašno, vidjet ćemo koliko tačno je potrebno, i kašika sode bikarbone. Stavljamo med. Ovo je naš domaći med, mi pčelarimo, imamo košnice sa pčelama. Ovo je bagramov med, a može i livatski. Zatim idu 5 kašika šećera i jedno jaje. Sada ćemo ovo da umutimo. Sada dodajemo mleko, ovde ima 5 kašika mleka. Zatim ulje, isto 5 kašika ulja. Ovde imam brašno, ja praktikujem uvek kada spremam nešto gde ide brašno, da ga pre toga prosejem. Ovde imam nekde oko 300 grama brašna, vidjet ćemo da li treba još ili će ostati. I u receptu ide i kašika sode bikarbone. Ja ću prvo ovako, da bi se lepo pomešala soda bikarbona, ponovo ovako jednu količinu brašna. Pošto ne znam da li će cela ova količina brašna da ode, pa zato neću da pomešam sodu bikarbona ovde, nego idemo ovako. Ovde će trebati više od 300 grama brašna, ja sam prosejala još jednu količinu i dodala, pa vidjet ćemo na kraju, kažem vam, reći ću tačno, napisat ću. Znači ono je sada lepljivo, uz dodavanje brašna dobit ćemo jednu lepu glatku smesu. Ovo su medenjaci koji mogu da stoje danima, problem je u tome što su tako ukusni pa se brzo pojedu. Što duže stoje, oni budu bolji, postaju mekši i nekako ukusni. Tačno je bilo potrebno 450 grama brašna. Već sada ima jako lep miris testo, a tek kad se ispeče, evo, znači, ja mesim kako bi dobila testo koje se ne lepi za ruke. I to bi bilo to. Kuglica je negde 30 grama. Biće malo veći medenjaci, vi možete manje, znači veličinu odredite sami. Rerno sam uključila na 200 stepeni dok sam ih formirala i sada ih nosim na pečenje. Evo, medenjaci su se ispekli, bilo je potrebno 12 minuta na 200 stepeni i ja sam pustila još 2-3 minuta u isključenoj rerni. Evo, dosta su vreli, ali pokazat ću vam, znači oni su lepo pečeni.